mogu to da ti objasnim. Prosto mogu, ali ne mogu. I uglavnom, sad sam ja bila stalno zadnjih dana i tužna i stalno... Odsutna. Nisam bila odsutna, ja nisam bila ođe. Ja sam stvarno sigurna i dalje da sam ja bila u stanju šoka i da je to samo prošlo. Nestalo je. Ja sam napokon postala zadnjih dana ono što sam ja zapravo. Ja ti viš koliko sam ja drugačija? Meni ljudi stalo pitaju šta sam, ti se dešava, brat. Vidio sam ovih sat i pol za stolom. Dobro. Dovoljno, meni je dovoljno opet. Dobro, to je bilo. Ne, šta je bilo? Pa šta je bilo? Ali dobro, ja prije nisam bila tako. Jesam li ja ikad bila prije? Pa nismo došli u ovu situaciju. Ne, ali ja sam ja generalno imala sam konflikte sa drugim ljudima. Koliko? Jesam li ikad bila tako? Ja da sam neka džukjela, uzvratio bi ti na neko bockanje, ali nisam. Iskulirao sam te, pustio sam te da se do kraja isprazniš, pošto si se napunila. Nisam ja do kraja, nego sam stala. Ne, stala sam ja tu. Znači ima i dalje te negativne svojte. Ne, shvatila sam ja da sam pretjerala. Nema. Shvatila sam ja da sam pretjerala još mnogo prije toga. Ali, A kako ne učiš na svojim greškama? Ogroman. Ali kako ne učiš na svojim greškama? Učim ja na svojim greškama. Ali ti si mene samo uvrijedio. Zaista jesi. Če ima ovo? Ali ja to svima radim. Ja ne znam da li ste izvaleni. Dobro, ali ne možeš ti... Evo, izvini zbog toga. Evo, izvini. Dobro, sam je to bilo jadno. Nije mi bilo namjera da... Ja, okej, možda jeste. A kako nije? Možda jeste. I još glas mi imitira. Da, okej. Zato što si mi... Tako si mi iziritirala nešto u tom momentu. Ali sve muškarce ja iritiram. Nijedno se žena nije podigla. Pa aj budi rea, petor u njih skočilo na mene. Alo, govori li ti to šta? Da, oni misle da sam imao pravo. Samo isključio to. Dobro, pitaj Miću. A Mića uvek ide kontra od svih koji, razumeš, namerno. Zato što je on doktor reality, ja vidim on odlično. Mi ne pričamo ovdje o reality, mi pričamo ovdje o činjenicama, da li neko između tebe ne upravo. To su bile činjenice, da su svi muškarci ustali, nijedna žena se nije javila. Na kraju ti je Lorna dobacila, Ana. A, znam ja zašto je Lorna dobacila. A ti imaš objašnjenje za sve. Nemoj da se prisjećamo prve noći kad smo ti i ja raskinuli da ono šelo tu pored. I nemoj dalje da komentarišemo to. Što imitiraš devojku? Stani! Što imitiraš devojku sad, izvini? Stani! Ja bih spremala, nemam pojma šta je tu pričala, ja samo slušam. Znači sad si opet sebi skočila u stomak. Ne, to je istina! Ne, ja ti pričam za imitaciju. A meni interesuje ona. Ja ti pričam za imitaciju. Dobro, ali nisam tebe. Tebe ne bih nikad imitirala. Možda i bi, ali bi pre tobom to uradila i zebancije kad pričamo. Ja sam se zebao, dobro, majke. Dobro, ovo stvarno nije bilo zebancije. Uopšte nije bila tema za zebancije, da se razumijemo. Da. Ovo je sad nebitno, nego ti samo kažem, baš zato što se ona javila, a javila se još jedna i to svi znamo ko je to, to je Ana. Ti nije si od mene večeras mogla da napraviš ozbiljnu gološ. Kao neko ko ti zamjerila si mi tu tvoju ozbiljnu situaciju za koju ja nisam znao, da ispadne da ja nešto ponižavam tu situaciju, da se ja sprdam s tom situacijom. Nisam ti ja zamjerila, sam ti se izvinula za to. I opet sam ti sad prije rekla tamo. Ja sam se stvarala, ali ja ne znam što treba više da uradim. Kako ja da ti objasnim da... Ja sam ti sad rekla, ja sam se samo cijelo vrijeme bojala da ne dođe do toga. Ja sam, Boga mi, pokušala jedno dva puta uveče kad smo ležali i rekao, znam da će doći kad tad. Evo, 2. oktobar je, ili je bio već početak da oktobra kad se to saznalo. Ali viš ti i dalje maš pojento. Mi pričamo o suštini, a to je da si se ti naljutila jer sam ja tebe teo da odbranim. Nisam se ja zbog toga naljutila. A nego zbog čega? Nisam kuhar u najmu, dođi pomoć nešto, buraz. Ajde, zbudi kuharca! Jel si rekao da sačekamo? Kuhar u najmu. A ovo je jeboti. Dobro. Čekaj sekund. Da. Kažu, iritantan je naglasak. Tek će bit. Kažu, iritantan je naglasak. Reko, tek će bit. I ja ću zajedno s tobom. Ali ja ću nešto drugo. E, tako je, Krle. Ujebote život, ja. Slažem. Pred 10 minuta mi kaže sačekat ćemo par sati da se svi razbeže i ako smo budni do 8, ono sad kuhar u najmu. Dobro, bit ću ja budna sama, pošto ja svakako ne spavam nijednu noć prije 8, to si provalio. Ja noćima nisam spavala, ej, ja nisam znala gdje sam. Nebitno, nije ni bitno, sve je završeno što se toga tiče, znači nisi znao, kažem ti, htjela sam dva puta možda onako da ti nešto nagovjesni, da ti kažem jer sam znala da će doći do ove neprije i kune ti se, znala sam, osjećala sam. Ako dođe do te situacije možemo se posvađati, zato što prosto tako reagujem na tu situaciju. Nikako drugačije ne mogu da reagujem. Ne volim da mi niko... Da spomene? Da!
A i to je problem. Tebe je iziritiralo što sam ja uopšte spomenuo to. Da. Jel' tako? Ali tako ispalo? Ajde. Ne. Ja tebe... Znaš šta je ispalo samo? Šta? Znaš šta se tu desilo? Desilo se to da sam ja stvarno, vidi iskreno, sad ti imaš neku tako nebitno neku situaciju za koju ja, na primjer, ne znam. I mi smo sad kao u vezi 10 dana i ja dođem i kažem realno, kako možeš da osuđuješ nešto o čemu ništa ne znaš, šta je djevojka proživjela, šta je bilo u njenoj prošlosti. I ako ja stojim, samo kapiram, dečko je sa mnom. Meni je samo to bilo u glavi u tom trenutku. I on zna situaciju, ćuti, pritom i sad mi ođe brani, ništa mi nije rekao, ja mu nikad ništa nisam ni rekla. Šta se dešava, ođe jebote. Pa kako mogu da... Ti ali, sad govoriš, on zna. Ali, da, meni je to u mozgu bilo samo u tom trenutku. Ali kako kad ti znaš da mi nisi rekla da ja to znam ne mogu da znam? Znam da ti nisam rekla, ali ja nikad ne znam da li ođe možda neko... Okle, ja znam, zna li neko možda. Znaš zašto? Znaš zašto? Zato što kad smo bili u hotelu, mene Mića pitao, ja sam se tada smrt prepala. Pitao me, kaže, kao Anđela, upoznavali smo se, ponedeljak je to bio, tačno se sjećam, interesuje me ovako, bismo pričali, kaže, imaš li ti kako kao priču? I ovako stala, ja rekao, nemam, što bi imala. Kaže, pa on kao, pa neku tužnu priču. Dobro, Miću uvek to interesuje, da li neko ima... Ali, stani, onda se ja samo, ja povezujem nenormalno stvari, ja se samo sjetim toga, rekao, Mića sigurno zna, zato me ono pitao i rekao okay. Moje. Evo, ajde da uzmemo u obzir da znam da si mi rekla. Pod pokrivačom ovo da si mi ispričala i da se ali, ali nije se desilo. Džabe uzimam u obzir. Ne, ajde da kažemo, hipotetički, da znam situaciju. I da te neki tamo napada zbog neke situacije koju ti upravo radiš, on te napada. Ja znam da ti imaš to nešto i ja kao tvoj dečko ustajem da te branim. Dobro. U tom momentu, istom rečenicu koju sam upotrebio, šta ja tu opet pogrešno radim? Ne bi ti tad ništa pogrešno radio. Ništa, isto. Ali, znači, isto je da li znam ili ne znam. Zato što nisi znao. Zato što si znao. Meni je bilo drugačije da sam ja tebi rekla. Razumiješ da te pripremila. Tebi je onda bolje bilo da sam ja znao i da sam tako isto rekao. Ali ja nisam mogla da ti kažem. To je problem. Meni bi bilo bolje. Razumiješ? Jer ovako ispada da ja nešto krijem. Sad opet, evo sad ću da ti... Ti sad lažeš. Ne, Boga mi ne lažem. Znači, sad bi ti bilo bi ti bolje da sam ja to znao i da sam isto ustao da to odradim. Zato sam i pokušavala da ti kažem. Malo pre si rekla da kad sam to rekao da si ti ustala i pomislila pa on možda zna ovo, možda ja da si me zamislila. Možda zna, ali nisi čuo od mene. O tome se radi. A trebao bi ako čuješ da čuješ od mene, ne da čuješ od Janka ili Marka, razumiješ? Nego od mene lično. Dobro. O tome se radi. Ja sam u šoku bio i u neveri dok smo pričali sa Jovanom, novinarem, da ti zameraš. Znao ja ili ne? Nisam ja mogla da ti, kao da treba ovako da dođem tamo da pričam pred njima s tobom. O tome da, možemo, pa časkamo, svi časkamo. O tome si radilo. Što sam ja tebi pitala ono jutro, nemoj da kažeš da nisam. Pitala sam te u krevet ono jutro. Ovako je bilo pitanje. Hoćeš li da pričamo? Ne, nego možeš i sad da popričamo samo 2 minuta. Nisam mogla, da. I ja sam tad htjela. Bio sam izrevoltiran. Tad sam htjela. I ja, ti nešto si, ne znam što si rekao. Prepospan. Da, i onda sam ja rekao, hoćeš i onda sutra da pričamo. I ti si tu opet... Rekao sam hoću. Nisam te ja čula, ne sećam. Rekao sam hoću, pa što nisam imao razlog da kažem neću. Pa gdje si bio onda sutra kad si rekao doćiš? Pa nemam pojma, mi lezim cijel dan, ti se tu odmah šminkaš, ja jedem, treniram. Nismo se poklopili da popričam. A poklopili bi se da kaži mi kaži mi razlog da ja ne želim. I onda sam te danas ovdje pitala, rekao sam ti, ajde, bit će pitanje novina da se fino usaglasimo. Čak sam i tad, iskreno. Ja sam zbog termina usaglasimo, meni to apsurdno bilo. Znači ti mene ispitala da pričamo, nego da se usaglasimo. Ma ne, pa dobro, pogrešno si me shvatio. Ja sam samo htjela da popričam. E, viš kako ti odmah reaguješ na prvo, onda kasnije ja reagujem na prvu. Stani, jesi li reagujem na prvu, nisi mi pitao što ti to znači, što hoćeš da kažeš. Da si mi tako rekao, ja bi ti rekla, pa stani da popričamo, brate, da se nešto ćemo tamo prvi ljudima. Ja uopšte nisam sumnjao da ti grešiš u terminologiji. Dobro, a može li da se desi da grešim? Treba pitat. Stani, nije im jasno, ne želim s tobom ništa se dogovara. Reci mi na što tačno misliš, ako misliš na dogovor, to ne želi. Za još 10 minuta ovog razgovora i glava bi me zabavila. Majke mi, brate. Zašto? Pa kao. Zašto? Pa zato što se nekako... Tiše, molim iste, te, ja smo iste dobili, stvari, dobili smo. Obe smo uradili publiku. Iste stvari gde nismo... Imamo, evo ja sad... Aj, molim te vamo, znači osoba koja najmanje treba da izađe, trenutno sad je izašla. Iste stvari smo uradili i iste stvari smo zamerili jedno drugo. I onda, smo ti i ja totalno različiti, jel' tako? Jesmo. Ja pričamo o jednoj situaciji i postupku, ne pričamo o karakterima i ličnosti. A ja mogu da ti tvrdim sad ovdje. Da smo ti i ja 80% karakterno isti i da smo isto i tvrdoglavi i isto se inatimo.
I isto dobro, neke stvari osobine možda, koje se poklapaju, da. Da, i da. I isto tako neke stvari kao nije ništa, kao lagano, a zapravo nije tako i ja to potpisujem, sad ođe, ođe veliki slovima. Ti ako kuvaš, ja ne. A? Ti ako ključaš u stomaku, ja ne. Ja ne, ja nisam sad, ja sam sad lagana, na primjer. Pa sad. Da, nego ne mislim na to, ali ti nisi shvatio. Šta treba da shvatim osim da to što si rekla? Pa, nebitno, pričat ću ti kasnije. Stani, što si htio ti da završim ovu priču? Znači, jer ne možemo ovako da je pričamo, ne znam ni gdje sam stala. Šta si ti prije htio da kažeš? Sad, tu, kad si rekao za 10 minuta, ne znam, ovog razgova... Zato što konstantno ja tebi, ti meni, ko neko intelektualno nadmetanje, brate. Pa ono... znaš zašto? Zato što neće, ali budi realan, neće niko od nas ove da spusti loptu. Budi. Ne, nema šanse. A ja hoću, evo, sad ja ovog trenutka tebi kažem da bi ja spustio loptu. Dobro, lopta je već spuštena, ajde, zajebali sad, ja se zajebam. Dobro, okej. Okay. Lopta je već spuštena, čim ti ja normalno razgovaram, od kako smo izašli. Dobro, jao, mene će ođe mozak da prodao, ajde, molim te tamo onaj čošak. Da, okej, okay, jeste. Ali vidi, ja, da si ti samo od prvog trenutka ovako, nisi. Majke mi, Mateja, pa nisi, brate, pa nisam retardirana. Da si ovako pričao sa mnom. Momenta? Od momenta kad smo kao raskinuli to? Ne, nego od prvog momenta. Ja sam od prvog momenta razgovarao s tobom ovako. Dobro, da, ne, nego misli da od kad smo raskinuli. Jel vidiš ti, stvarno nisi? Da, pada mi koncentracija, što se čudiš, nisam spavala dva dana. Stani. Znači, da si od prvog trenutka htio da pričaš sa mnom normalno, naravno da ja ne bih dobacivala i bila i ovo i ovaka i onak. Naravno da ne. A šta je tebi ličim da ja ne želim da porazgovaram? Nego bih spustila odavno loptu kao što sam, na primjer, sad i generalno se ne bih ponašala kao što sam. A znaš šta je tebi ličim da ja ne želim normalno popričati? Ja tebi delujem kao lik koji neće da razreši. Pa ti si dva puta rekao da nećeš. Ne. Kako ja da te shvatim? Pa da, nismo se razumeli. U krevetu sam ti rekao da sam prepospan i da... Aj, molim, jel si... Se sećaš moju reakciju? Bože me, sačuvaj. Pa baš to, Bože me, sačuvaj, meni bilo katastrofa. Ti si me povukla ovako, brate. Ne, nisam, nego sam te ovako prodremala. Da, probudila si me, brate. Znaš ti, ja kad spavam, ne diraj lava dok spavam, ja sam bukvalno taj lik. Znači, bukvalno si me razbio. Znaš koji bes? Ne mogu, ja vodim normalnu konverzaciju, pospan, besan. Znaš koji je moj bes bio kad ja vidim da si ti okreneš tamo na drugu stranu, pa zamalo spavaš s drugom curom. Nije zamalo, nego je to istina. Da, istina. Zbog toga ću promijeniti krevet. Da se razumemo, odmah. Dobro. Hoćeš odmah sad, da ne završim odgovor, da promijeniš posljednju pa da se vratiš? Pa hoćeš? A što te to tangira toliko? Pa eto, ne tangira me. Dobro. U toj kao što mene tangira, do juče spavao čovjek sa mnom, sutra se okrenuo, dva prsta, daj mi ruku. Daj. Nema pojma šta je bilo. Ovako tvoja dva prsta? Alo. Kako dva prsta? Vidjela, a ja sve vidim. Ja možda tako izgledam kao da ne vidim, ja sve vidim. Baš je ružno. Zamisli ti da sam ja sutra dan. Nego, zamisli ti da ja tako sutra. Nije ni bitno, okej. Ne znači ti ništa, najmanje je bitna stvar. Evo, sve ome. Da ja sutra tako dođe neki pored mene, tu legne i ja kao s njim tu nešto. Kao i okrenem se na njegovu stranu, a meni leđa kao... Nešto to liče, ja budi realan. I onda kao, proteza, da li nosiš kao protezu? Ti stvarno... Ali ja sam to sve... A meni nije blam da ti ja to kažem. A dobro, ne treba da te bude blam. Ovo je čak i simpatično. Ok, skroz. Pa nije simpatično, nego je realno, brate. Ja to sve vidim svaku noć. I stvarno nije prijatno. Baš je ružno, iskreno. Mislim, meni je ružno. Tebi to očigledno ništa ne znači. Tebi je to super. Ne, ja sam zato rekao da ću da promenim. To nema potrebe da sad... se podgrevaju neke situacije, ja sam slobodan sad momak, normalno ću da komuniciram sa svima. No, voliš da komuniciraš, da nije okej da tu sad možeš se diraš. Upravo nisam se dirao. Upravo zato ću da promijenim krevet, da ne podigram te, da ne bude ja sad to nešto. Ma, promijeni ti ako hoćeš i kuću. Čekaj, krevo sam nešto kažem, brate, sad 10 minuta verglas, nisam ni sad uspio ti završiti. Za one dve situacije. Prva situacija je ta gdje si me probudila već besnog, još dodatno razjarila da mi kao, ajde sad da pričamo, ja ti kažem, ne mogu, ti me vučiš, nebitno. Rekao sam ti pričat ćemo sutra, nisi me čula. Sutra mi dolaziš za stolom, odnosno danas, odnosno sad, pred emisiju, juče. Nije, to bio još jedan dan u međuvremenu. Nisam siguran, mislim da nije. Jeste, bio srijeda, ja sve pamtim. Srijeda je bio radio, četvrtak su bili klipovi, petak i danas je subota. Da,
srijede, srijede. Moguće. Ne, izvini, četvrtak. Pa eto, viš da nije bio. Četvrtak je klip bio odma. To je najbrži klip istorije ikad. Eto. Da. I onda dolaziš mi danas, ajde se sa... Znači, ja sam ti rekao da jako volim da precizno pričamo. Govoriš mi, ajde da se usaglasimo. Nije, rekla sam ajde da se dogovorimo kao večeras. Rekla si bukvalno da se usaglasimo. Nisam tu reč sigurno. Dogovorimo sam rekla. Ne, to ti je isto na kraju krajeva. Ovo je još više ka tome da se kao nešto mi usaglasimo. Alo, kad ti kažem da nije, nije. Mene je to plastika realitija, ja to neću uopšte. Mene je to katastrofa. Kako plastika, bre, pričali bi to, čuli bi nas ljudi svakako. Rekli bi mi, čuli smo ovo za napad. Da, kao dogovoram se što... Pa, ne, nego da se samo dogovorimo, da popričamo o našem odnosu. E, pa dobro. Ali nisi... Reagovao si na prvu, nisi ni čuo šta želim da kažem. Onda si rekao, e, kao neću. Pa to što drugi da se usaglašava me nešto. Bio sam u fazonu, rećemo kako jeste i to je to što... A da, ali da se ne svađamo, to nam se ne spremamo, jer nismo obavili ovakav razgovor prije toga. Ja nisam verovao da postoji bilo kakva opcija da dođe do svađa. Nije, ja nisam verovao da postoji jedna opcija. Pa je postojala. Ali zašto bi ja to uradio? Nije sigurno iz čista mira. Znači, pre toga to je usledilo nakon tvog nekog napada na mene, urlanja. Naravno da je urlanje. Ti nisi svesna svoje frekvencije. Ja sam idealno svesna. Ja sam u tom trenutku, naravno, odbijanja od dva dana za razgovor, bila isfrustrirana da neko, brate, nećeš. Naravno da ćeš sad tu da se svađaš sa mnom i da pričaš kad nisi htio nasamo. I ja stojim iza toga, ja sam to rekla i to... Kako bi ti reagovao na mom mjestu da tebe, na primjer, tako raskine neko s tobom i onda ti kaže kao, neću da popričam s tobom dva minuta i kao kaže ti to dva puta. Pa, brate, stani da ti kažem šta imam i šta je problem u tome da me saslušaš. Pa dobro, sad nije ništa problem. Očigledno, prije se možda, eto, kad ti kažeš nismo razumjeli, ja sam sasvim direktno pitala ćeš da popričamo i dobila direktan odgovor. Da. Dobro, objasnio sam ti, nema potrebe što ti objašnjam. Ja nisam neko ko će kao da ja kažem svoje i da ne kažem ni tvoju stranu. Nisam stvarno neko. Mislim da jesam bio, nisam bio dovoljno direktan i iskren u radiju. Nisam potpuno bio. Pa nisam ni ja. Okay. Pa o tome ti, zato sam ti rekla ono kasnije. Ne mogu da budem. Sad za ovo jesam, nego za nešto drugo. Za situaciju? Da. Da, ne, ja ono što sam pričao u radiju nisam bio dovoljno direktan, iskren i znaš. I nisam mi dopustio, dao mi prostora da i ja neke stvari kažem. Da, okej. Nego si samo izletio. Ali šta, ja moram da, ja sam takav, ja moram da naučim u životu da bolje nekad nemati toliko dobru nameru, pa makar reći nešto, razumeš, brutalnije i surovije, ali bilo pošteno. Ja nekad uvijam u folije iz dobre namere da nekad nešto možda... Ama direktno. Da, znam. Ja želim direktno. Misliš da ja nisam direktna? Ja sam direktna. Mislim da jesi, da. Ja sam takav. Ja sam takav, nekad ne želim da možda uvredim, povredim. E, najviše, mene najviše uvrediš kad mi uvijaš u foliju. Meni je to katastrofa. Okej, ja sam takav, ja to treba da promenim. Ja sam svestan toga. Da, neki ljudi to vole, ja to stvarno ne. Da, da. Ne bih ga, iz dobre namere usereš se po... Kapiraš sve što hoćete. Pa da. Dobro, što se toga tiče, jer ja na tu temu stvarno ne znam što bi više rekla, a za ove druge teme možemo tamo da popričamo. Dobro. Pa to, ne. A ti... Ja sad ne mogu da naslutim, ali ne mogu da sad kao znam šta je situacija. Ti osjećaš potrebu da ja znam tu situaciju? Pa zato što ne. Ne znam šta da bi ti rekla. U stvari, ja ne znam šta pričam sad. Meni je stvarno upala koncentracija i ja ponavljam, ne znam ni šta mislim. Pa ćeš pričamo sutra? A ne možemo, znaš, sam sutra, nikako. Kad? Popodne, kad svi budu bili budni i uvo poraste svima. Pa ne, ali ja, na primjer, ti zna, lepo si rekla za stolom. Ja nekad, meni je i teško nekad da slušam te stvari. Pa naravno, kome nije? Ako ti osjećaš neku preku potrebu da ja to znam... Ne, hoću generalno ovako da nešto drugo popričam. Okej, nešto drugo. Pogrešno si shvatio. I to, ja nemam više šta da dodam u temu. Ako imaš nešto da mi pitaš, da, izvini za ono za stolom, nema šta. Ja sam ti rekla oba tamo kad sam ušla u sobu, ja znam, ja sam... Vidi. Ja kad uzmem nekoga zubu, ja sam bezobrazna katastrofa. Jesi katastrofa. Ali ja sam svjesna toga, stvarno. I znam da pretjeram i nekad mi đavo ne da mira. Da li mi veruješ da sam se ja više za stolom suzdržavao da se ne nasmijem nego da odreagujem? Zašto je meni to smešno? Ja ne budiš u meni kao iritaciju. Ali vidi, to iritaciju. Nije zla. To je samo zato što... Meni je to bilo čak i simpatično. To moraš priznati, jeste neka vrsta ženske sujete.
Pa ko je rekao da nije? Pa, okej. Okay. Pa naravno da jeste, pa ja ne krijem da jeste. Da. I to je samo da, na osnovu svih meni... onih dešavanja tamo ispred novinara koje su se dešavali. Ali ja samo ništa osnovu... loše nisam rekao, dobro, niti sam htjela. Dobro, nisi žensko, da. Može li tako? Ti izvini to što sam samo ti lijepa... Izvini, ti izvini, nisam to rekao, nemoj da boš ne, ovako si rekao, stani. Znači, ne mogu da citiram, ali otprilike je bilo, pa da, video sam je, ona je baš lepa i eto, tako neke druge osobine njene mi se nisu dopale. Ja... Nisam sigurno. Kiša! Jer ne mislim to. Dobro, da, možda mislim si da se u neke... trenutku nisi snažao pa si se tako izrazio. Ne. Imaš problem sa rezonovanjem nekih stvari. Onda neko što ti neko priča, ti izlačiš i shvataš onako kako tebi odgovara. Dosta puta se desilo u prethodnih par dana da neko što ti nešto priča, ne samo ja, eto i se Mike mi to, ti shvatiš da neki svoj način. Dobro, Mike je meni stvarno rekao, rekao je on meni i ono ođe ušao da se zezna. Boga mi tako, bili Sandri car tur, pitaj. Dobro, sve ide. Ja rekao, dobro, važi. Ali ja sam to ustao za stolom, rekao. Zašto mi to tada nisi zamenila? A nisam te čula. Misliš, ja sam sjedala na drugi kraj. Ja čovjeka pored sebe ne čujem kad ljudi ustao pričaju. Ustao sam i rekao, za sada nemam nameru da radim ništa ozbiljno, da ulazim u neke veze. Ako se desi, desit će se spontano. Razumeš, ne bežim od toga, ali namjera mi je da budem lagan, da se sprdam, da se zezam. Da, ja tebe stvarno, dečko, ja tebe stvarno nisam čula, kapiraš? Dobro, Devojko, znači, ali... ne, pa sjedala sam sam, znaš, s kraja na kraj. No. Ne, prosto te nisam čula. Mi se nima kaži ti napravi druđak da svijedam. Evo, samo to. Ko? Bog, uvijek sebi pirim, znači kuhar turu. Ne, sve to ona do sad pravi. Ne, ja sam sve pravila, da se odmah zna. Miki, ja, ti, nema ko ne napravim. Hvala ti tebi. Kuhar u najmu. Jel si rekao da sačekamo par sati da prođe da se svi razbeže? Oslobodio se red, jesi lud. Otkud ja to znam? Znaš koliko njih peče one što 7 sati peku one. Otkud ja znam to? Jesi lud, jebote. Jebote. Hoćeš? Neću. Sigurno? Ne, stvarno neću. Što? Pa ne mogu. Stavno. Ja sam ustao i to rekao. Što ne menja činjenicu, ti mene napade na stolom, ni krivog, ni dužnog. Što ne menja činjenicu da si se ti meni dopala na tom lekarskom. Dobro, ali ti to tako nisi rekao, nego si rekao, ne znam, sad ja stvarno ne mogu se sjetiti svake rečenice. Ali moraš da se sjetiš ako se ja sjećam. Kako? Znači, ako imamo neku raspravu i ja se sjećam, moraš se i ti sjećati. Ja, pa evo sad sam ti rekla. Da bismo došli do zaključka. Pa došli smo već do zaključka, zaključak je sljedeći da stvarno... Da sam ja u pravu za sve. Nisi za sve. Za sve? Nisi. U pravu si za 50%, za 50%. Vidi, a je sad ko je u pravu? Koga boli uvo ko je u pravu? Normalno. Realno. Ne, ja volim da sam u pravu. Dobro, volim i ja. Realno. Ali isto tako znam dosta da popustim. Stvarno znam dosta da popustim, ali ne, stvarno do te mjere da si ti za sve u pravu. Stvarno nisi. Koliko si ti u pravu, toliko sam i ja i brate, realno. Ne, ali dobro. A ni meni isto, ali vidiš, eto, sad je tako. E. Kako sam došla do tog zaključka? Šta si pitao za... Ne znam sad, za šta si pitao tačno? Ajde, pa reci, ne mogu da zapamtim. Pričali smo o tome da si me napala za stolom kako sam... Ja folirant onda jer sam čekaj, pričao jednu priču. Jesu li mene svi napali? Okej. Okay. Čekaj, jesu li mene to svi napali? Svi su govorili, ona je hladna, ona je folirant, to se vidi, ona je s